Jutarnji program Red Remanje u ovom satu kada imamo prilike da od naših gostiju čujemo neke važne i bitne stvari, neke koje su se desile, neke koje su u toku i neke koje će se desiti. Sve ovo imamo, dakle sve stavke možemo čekirati u razgovoru sa našim današnjim gostom. Sa nama je Bojan Stević, direktor Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Požarevac. Bojane, dobrodošao. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Eto, mi čekiramo te neke važne stavke koje se dešavaju u ovom našoj službi, jel tako, koja je usmjerena ka razvoju poljoprivrede. I evo imamo najpre, uzevši u obzir da smo negde pa, relativno na početku godine, eto, prvom tromjesečju, da eto napravimo neku retrospektivu. Mi smo ranije, čini mi se da smo se videli negde pred novu godinu. Jeste. Otprilike. I eto, tu smo radili retrospektivu 2021. godine, za koju, hajde sada da ponovim u nekim kratkim crtama, možemo reći da je uspešna? Pa možemo, evo, uspešno smo završili 2021. godinu. Ja bi sad ajde nešto par reči. Da se podsjetimo. Čisto da se podsjetimo šta smo radili prošle godine. Obnovili smo kolektiv, trenutno nas ima 18 u kolektivu, znači primili nove poljoprivredne, što kaže, inženjere, od zaštitara do drugih struka, dobili smo akreditaciju za kontrolu plodnosti zemljišta, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede nam je zašlo u susret, obnovili smo vozni park, dobili smo znači nov auto, tako da evo i ove godine smo ponovo aplicirali. Uspešno smo odradili od dana polja pšenice, što je tradicija, onda dan polja kukuruza i pored korone odradili smo zimsku školu, koja je tradicija, tako da eto, imali smo veliki broj naših poljoprivrednih proizvođača, eminentnih profesora, ne znam, od predavača, imali smo od dekana visoke škole u Požarevcu do profesora Maleševića, profesora sa poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna, Kolarića. Imali smo baš ne znam koliko semenskih i hemijskih kuća gde su nam baš onako ukazali poverenje. Tako da je bila onako baš velika posvećenost u ta tri dana. Naši poljoprivredni proizvođači su saznali šta treba, kako, znači za ovu godinu. Šta znam, mogu da spomenem, to mi je onako baš važno. Uspešno smo završili projekat sa gradom Požarevcem, znači u vezi kontrola plodnosti zemljišta. Taj projekat je bio u vrednosti od 1,5 miliona dinara. Tako da su naši poljoprivredni proizvođači imali na teritoriji grada Požarevca besplatno uzorkovanje, gde je naša služba to uspešno završila. To je prvi projekat, Bože zdravlje, ove godine smo u pregovorima da to već postane tradicija i da i ove godine to isto realizujemo. Dobro su reagovali poljoprivrednici, čini mi se da je poljoprivredni proizvođači su odlično reagovali. Na osnovu te analize zemljišta, evo sad zbog same visoke cene veštačkog đubriva, oni na osnovu te analize tačno mogu da planiraju šta bi trebalo od, što kaže, hemijsko-tehnički mera da odrade, a najviše što njih interesuje, tačno znaju koliko veštačkog đubriva treba da bace. Da, u kojoj meri, što je dosta bitno. To je najvažnije. Nije uvek dobro i svrsishodno baciti više nego što je potrebno. Bravo, svaka kultura znači zahteva određenu vrstu, što kaže, veštačko đubriva, i na osnovu toga oni tačno znaju, na osnovu njihovog zemljišta i kulture koje će da seju, znači naši, što kaže, agronomi tačno preporučuju količine za to zemljište. Da, ali taj posao, opet, ja bih da apostrofiram i taj deo, jer znam, otprilike pratio sam kako je do toga došlo, taj posao nije pao s neba, odnosno mogućnost taj posao radi. Jest. Zaista akreditacija bile akreditacija dosta dugo trajala, hvala Bogu, uspešno je priveli kraju, negde oko 3 godine. Nije toliko česta u Srbiji, čini mi se, ne znam koliko, u kom ste društvu. Pa, u principu, ako ćemo pošteno, Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Požarevac je odradila akreditaciju po najnovim standardima, samo mi, još jedna poljoprivredna služba, 34, smo odradili akreditaciju po najnovim standardima. Tako što se toga tiče kontrole plodnosti zemljišta, ispunjavamo sve međunarodne standarde. Lepo je podsjetiti se i tih nekih momenta koji će kasnije, eto, proizvesti, odnosno već su proizveli ugovor, kažete, sa Požaricom, Gradište, ili tako? Da, radili smo, uspešno smo realizovali ugovor sa Gradištom, uspešno smo realizovali ugovor sa Golubcem, tako da smo i sa ostalim opštinama smo u izuzetnoj saradnji, od Kučeva, Žagubice, Malog Crnića, Petrovca, Žabara, daleko njih da zaboravim, tako da eto, baš imamo izuzetnu saradnju,
po mnogim stvarima. Možda bi ajde spomenuo, idemo dalje saradnju. Imamo izuzetnu saradnju, prošle godine smo realizovali, pošto imali smo ugovore o poslu tehničkoj saradnji i uspešno smo ih sproveli sa Zabelom, Ljubičevom i poljoprivrednom školom. Tako da smo kod njih, svuda smo seli oglede koji su uspešno završeni. Ove godine smo nastavili tu tradiciju. Ogled će ove godine što se tiče pšenice, na primjer, da bude na potezu Metkor. Mogu već da najavim poljoprivrednim proizvođačima, vidjet ćemo datum kad ćemo to da odradimo, opet će da budu dani polja pšenice. I uzeli smo učešće sa poljoprivrednom školom, njima je ove godine 150 godina postojanja, tako da imamo još, ali ajde sad da ne otkrivamo, još par dosta projekata koje ćemo ove godine da im pomognemo i oni nama, da ova godina baš bude uspešna i za njih i za nas. Da, dozvolit ćemo da se ne otkriva za sada, da. Ali očekujemo da kada se dobije potvrda, da se to obavesti naši stručnjaci. Šta hoću još da kažem, u svi segmenti rada poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Požarevac su, da tako kažem, osnaženi, ne samo kada govorimo o modernoj laboratoriji i o analizi zemljišta, naravno onaj segment koji se tiče savjetodavanja, tako nikad nije ni prestao da bude izuzetan. Ono što je recimo bitno, a čini mi se da će biti interesantno za podsjetiti, je i vaše učestvovanje u sajmu u Beogradu. Da, uzeli smo Beograd. Agro Belgrade 2022. I na taj način. Da, uzeli smo učešće kao partner grada Požarevca. Požarevac je bio izlagač, ali poljoprivredna služba se tu pojavila i sa savjetima i sa ostalim, što kaže, sredstvima od 27. do 29. januara, gde je naši izlagači su iz naše kraja. To je bio sajam voćarstva, vinogradarstva, pčelarstva. Tako da smo i mi, što kaže, uzeli učešće i baš nam je bilo drago. Ajde sad, mislim da budem manje skroman, štand Požarevca je bio jedan od boljih i više posećenih u odnosu na ostale, jer je stvarno bila dobra organizacija, tako da bi ovom prilikom pohvalio i grad Požarevac, ajde i poljoprivrednu službu na moje ljude koji su tamo. Jeste, sad ne znam da li ste pratili ovaj naš jutarnji program, pa uzvraćate ovaj komplimente, ovde na vašem mestu Bojan Dinić je bio u ponedeljak, pa je i on pohvalio ovaj službu i takođe imali smo za temu, što bi se reklo, boravak u Beogradu, da, i kažu da je zaista, eto, i štand je bio odličan i ti naši izlagači su bili izuzetni i eto, sve se poklopilo. Ne, poklopilo se odlično, veliki broj bio izlagača, stvarno vrhunska i roba, vrhunsko izlaganje, dobar kontakt bio sa, što kaže, sa posetiteljima koji su tamo bili, dobra priprema od flajera do, ali ajde, možda druga tema, tako da bi baš onako, nadam se da će to da bude i tradicija. Znam da je u Beogradu ovaj bio treći sajam. Ovo je treći po redu. Da, treći po redu, tako da eto, baš je bilo dobro. Da, a koji prostor je bio, jesu samo, gde se to dešava? U Beogradu. U Beogradu, u Hali 2. Hali 2, aha, da, baš na sajmu. Baš na sajmu. Dobro, zapravo mi smo sa većnikom Dinićem imali temu oko analize zemljišta, eto, to je, taj deo je pohvaljen da zaista to je funkcionisalo i kažu da su ljudi prezadovoljni, pa sada razmišljaju da to još i prošire, a ovo je možda tema za razmišljanje i ostalim lokalnim samoupravama, opština u Braničkom okrugu i šire, da je to krenutim putem zaista. Pa mi imamo kapacitete, naša laboratorija je dosta velika i dosta jaka, imamo i kapacitete u smislu prostora, a i u kadrovskom. Tako da mi možemo da pokrijemo i više od Braničevskog okruga. Pozivamo, eto. Pozivamo sve, zainteresovano neka bude, eto, javni poziv. Jasno, a opet da kažemo da je moguće i to da individualno dolaze sami poljoprivredni proizvođači, eto, da testiraju svoje zemljište. Pa evo sad moja preporuka poljoprivrednim proizvođačima, da zbog visoke cijene veštačkog đubriva, prvo što trebalo bi da uradi, isplatit će da uradi kontrolu plodnosti zemljišta. Da, i taj novac koji uložite u to, vratit će vam se kasnije kada budete. Što kaže, kao kod lekara, prvo radite, izvadite krvne analize. Da, vidite šta fali. Ovo je bukvalno... Da ne kupujete one skupe lekove, bez veze. Jeste. Bojan je još jedan od segmenta koji je dosta važan za rad vaše stručne službe, jeste
i saradnja sa kolegama u ostalim stručnim službama, tu ste ovako dosta visoko kotirani, ili tako, i kod onih koji su, čini mi se, slove za jedno od velikih, zaista i organizacijom i stručno, savjetovani stručne službi, govorimo o onima koji figuriraju kao Vojvodin i Sombor, Pančevo, da, sa Pančevo imate i saradnju, ako sam razumio, dosta podno. Pa evo sad, dali smo dosta, dosta dobrih poslova sa Pančevom, završavali smo na nekim projekte smo bili uključeni i oni su stvarno bili zadovoljni kako smo mi to prošle godine odradili, tako da smo ove godine pozvani od strane Pančeva, održat se jedan simpozijum u vezi sejanja soje, tako da je poljoprivredna služba eto dobila mogućnost da jedan broj poljoprivrednih proizvođača koji su zainteresovani za posetu toj prezentaciji, 18. marta eto poziv, mogu da se jave poljoprivrednoj službi, pošto je soja kod nas nije baš karakteristična kultura koja se seje na našem području. Znači sve ostalo prilika da se nauči. Prilika da se nauči i eventualno možda ljudi koji se time bave u manjim količinama, čisto da ono. Tako da imamo mogućnost da, eto, besplatno ih vodimo, pošto smo pozvani kao gosti, tako da, eto, baš smo prijatno iznenađeni i baš im i hvala na tom pozivu i vrlo rado ćemo da se odazovemo. To je, eto, to je 18. marta, tako da vidjet ćemo, mi ćemo da kontaktiramo poljoprivredne proizvođače, pa da se, eto, odradi. Da se usmeri kao onima koji ili se time bave ili razmišljaju da se time bave. Da, da, bravo. Ništa, Bojane, ja bih ovako za sam kraj, mada smo tome već govorili u našim prethodnim susretima, ipak da se, eto, podsjetimo, ne sad taksativno oko nekih problema koji su i u javnosti vezivala savjetovna stručna služba, eto, negde početkom prošle godine je to sve krenulo i uzbrdu i eto možda neka rekapitulacija toga, čuli smo nove mašine, tako kažem, odnosno vozila koja dolaze i svakako govore o tome da su kola krenula uzbrdo, a i eto podatak da nije bilo dana. Pa evo sad možda eto podatak koji meni je to na primjer onako znači, a mislim znači i ministarstvo, oni to mislim stvarno prate, od 27. prošle godine nijedan dan nismo bili u blokadi, što je onako baš značajno, uspešno smo završili poslovnu godinu i to baš uspešno, tako da bukvalno nismo nijednom dobavljaču ostali dužni, sve dugove što smo imali smo vratili, radni kolektiv je osnažen, naravno, mislim, teško je vreme, ali situacija, ali da budem eto obazriv, je dosta bolja. Znači, dosta bolja, trudit ćemo se da budemo ove godine još jači i stvarno, eto, kažem, pohvalio bi još jednom i lokalnu samoupravu Požarevca, stvarno, koji su izlazili prošle godine, bez njih ne bi mogli, izlazili u susret, onda lokalno ministarstvo, posebno pomoćnika ministra koje je stvarno prepoznao da u Požarevcu postoji potencijal i da može da nam pomogne, Aleksandar Bogićević. Pohvalio bi ostale to opštine iz našeg Braničarskog okruga, gde stvarno bukvalno je bila potreba da poljoprivredna služba postoji. Da, i svi su želeli. I svi su želeli, znači, bez nekog interesa. Jednostavno, hoće da pomognu poljoprivrednu službu. I ta se energija osetila, hvala Bogu, mi smo je preusmerili u pravom smeru, tako da ove godine ćemo da se potrudimo pre svega zbog poljoprivrednih proizvođača, jer mi zbog njih i postojemo. Evo, ja ovim put ih zovem, znači slobodno mogu svaki dan da dođu, mi smo tu za njih non stop, jer ako nema njih, nema ni nas. Jasno, da, kada su pomenuli pomoćnika ministra i taj spisak uvaženih zvanica koji se odazivaju na vaše događaje koje organizujete, takođe govore u tom pravcu, sećamo se i tih strnih žita. Jeste, ta naša tradicija, eto, uputio sam poziv, zapravo služba je uputila poziv pomoćniku ministra da dođe da otvori taj skup, on to je obično, mislim, pošto je on visoka zvanica, ali eto, on se tome odazvao i baš mi je bilo drago, došla delegacija, velika delegacija ministarstva, tako da je ukazala poverenje, to je bilo na potezu Ćirikovca, bilo je velika posvećnost, preko 200 ljudi, bilo je dobro, mislim da je bilo onako baš okej. I propratni program je bio izuzetan, sećam se. Pa da, podržao nas je i Dom za kulturu, tu je bilo od pevačkog grupa, Ganipa, eto, hvala i vi ste učestvili u tome, vodili ste program, ne znam, uzeo učešće od gradonačelnika, članova gradskog veća, dosta ljudi iz ceo Braničarskog okruga su uzeli učešće, profesora, baš je onako bilo inspirativno,
eto, pokazali su svi da veruju poljoprivrednu službu i hvala na tome. Zato i prenosim utiske, zato što sam i sam bio deo tog programa, organizacije bilo zaista izuzetno besprekorno, eto, imam neko iskustvo u tome i zaista sve to funkcionisalo. Pa eto, potrudili smo se, bit će to još bolje. Nastavljamo dalje, hvala Bojane na izvanom vremenu, veliki pozdrav za sve prisutne, za sve dame, eto, posebno, možda jedno, za stepen više, pozdrav jači za njih, a one su imali svoj dan, znam da ste ih i uvažili, što bi se reklo, eto, vaše koleginice, veliki pozdrav, dakle, za njih, ali naravno i za sve ostale, pa čim budemo dobili neke vesti, neke od ovih najava koje smo pomenuli da nećemo još uvek, mi se vidimo i čujemo ponovno. Bože zdravlje, pozdravio bi sve slušalce, pozdravio bi znači sve koji verujete u poljoprivrednu službu i vama smo na raspolaganju. Apsolutno, vrata su uvek otvorena. Vrata su uvek otvorena. Sa nama je bio Bojan Stević, direktor poljoprivredne i savjetodavne stručne službe Požarevac, govorili smo o važnim temama, neke od njih ste sigurno sam zapamtili, one koje su vam možda promakle, pronaći ih u tekstu na portalu hitradio.rs koji će pratiti nešto kasnije i ovo naše druženje. Mi vas pozdravljamo, 9:41 minut, još 20 minuta jutarnjeg programa Nedremanje za danas, a vidimo se, čujemo sutra od 7:30.